Pobednica Zadruge 4, Nadica Zeljković, ugostila nas je u Zrenjaninu i podelila sa nama utiske. Govorila je o svom učešću, ali se prisetila i Zadruge 1, koje se nerado seća i ističe da je to bio najgori period u njenom životu. Taj dan smo baš sedeli ovde, bili su nam gosti iz Holandije, moja daca i njen suprug. I mi smo ovde sedeli baš za onim stolom tamo i tako smo pričali i njemu su otkazali. Rekli su da neće ući, a sutra je trebalo da bude karantin. Samo, ne znam neki, da li je bio problem, da li je trebalo, trebalo je Kristina moja da bude sa njim, on je nešto nije bio interesantan, tako neki je problem bio, ona Kristina moja nije htjela da uđe i sutra dan je trebao da ide u karantin, mi ovdje sedimo, on dobije poziv da ne može da ide. Međutim, odam mi kući kod nas i negde oko 8 sati uveče dobije on poziv da ipak će da ode sutra u karantin, tako je i ušao. Mada su njemu nagoveštavali još 2 meseca pre toga da će ući, pa je bilo ovo će ući, neće ući, nešto im nije bio interesantan. Pa i sami znate da je posle, ja mislim posle nedelju dana da je podignu da izađe, da je bio nominovan da od publike da izađe napolje. Nije bio interesantan. U principu njegova popularnost tek kreće kad uđe u vezu sa Lunom. Dobro. Da, ali onda dolazi do toga i da Kija ulazi u Zadrugu. Pa dobro. Šta ste savjetovali pre nego što je otišla? Pa eto, pošto se to sve tako izdešavalo na moje oči, pošto je otišao iz naše kuće i tako smo se i pozdravili i rekla sam mu, poželjala sam mu zaista svu sreću i rekla sam, znala sam ja da je on dosta povučen bio u to vreme. Ja kažem mu, pusti se, ipak je to 10 meseci, teško će ti biti, onako savete kod svak roditelj. Nekom da daš, naravno nam ja njemu biti roditelj, ali na neki način bila sam tu uvek uz njih i ja tako sam mu i rekla. A Kristina moja kad je ulazila, njoj sam rekla, pošto sam znala šta je preživjela ta 2 meseca, rekla sam joj, molim te, idi plači, idi isplači se, jer je zaista teško po takvim okolnostima, po takvim uslovima i po takvim stresom ući u Zadrugu i suočiti se sa problemom, posebno, eto, znate i sami kojim problemom, bračnim, prevara, izdaja, nož u leđa i tako dalje. Samo sam je savjetila, molite, mama, plači, jer je plakanje lek za stres. I za dušu, da. A šta im je bilo teže, da dok je bilo ovdje sa vama, ta 2 meseca, ili posle kad je ušla u Zadrugu, ili vam je nekako bilo lakše kad je ušla u Zadrugu, kad je mogla da se suoči sa situacijom? Mislim da je svakoj ženi, a sad ću reći i za Kiju, gori stres i teže je da gledaš nemoćna, da sediš i da gledaš nemoćna, ne znaš šta da uradiš i šta da kažeš, možeš sama sa sobom da pričaš ili sa mnom, nego tamo ući. Tamo uđeš pa se suočiš sa problemom, suočiš se sa svojim partnerom, suočiš se sa svim i svačim, pa odgovaraš i vidiš, čuješ pa odgovaraš. Mislim da je ipak bilo mnogo teže. Da, njoj je u principu bilo lakše unutra, a vama je bilo teže dok je ona bila unutra. To je istina, meni je teže bilo. Preživi se. Da, to se preživelo, to je prošlo i sad dolazi taj trenutak kada vi odlučujete da uđete u Zadrugu. Znači, kako se to desilo? Jel ste vi se prijavili, jel vas zvao neko? Šta vam se dešava u glavi u tom trenutku? Ja ću se ponovo vratiti na Keca, na jedinicu, na tu Zadrugu gde je nas snašlo, šta nas je snašlo, gde sam ja jednostavno evo iz ovog ambijenta ostavljala tacnu, ulazila u auto, išla u studio da komentarišem, da pričam o njihovom braku, prevari i sve ono što je se desilo. To je bilo za mene ne stresno, nego nekako mi je bilo neukusno da ulazim tamo u studiju i da pričam o nečem. I uvek sam bila protivnik toga, ne protivnik, nego realno nas je to samo zadesilo. Desilo nam se, zadesilo da je moje dete ušlo, pa smo mi ušli u tu priču. Mi smo mi pravile tu priču, pa je nama to bilo opušteno i lagano. Nije to baš tako opušteno i lagano bilo. E sad, kad je počela dvojka, ja nisam ni razmišljala o Zadruzi tamo posla, kad je počela trojka, ja kažem moje Kristini, Bože, što me ne pustiš unutra da idem malo da se odmorim. Ja vidim oni svi pored bazena, uživaju ono, lagano, sve, baš i briga. Ona kaže meni, jao, mama, gde da ulaziš? Počne korona,
kaže ona meni, jao, kute nisam pustila. I to su tako neki naši razgovori, neko više ono što kažu deca, sprdnje i zezanje između nas i šala, nego što smo mi pomislili uopšte da to bude realno. I onda jednog dana tako nam se desi, kad je pre nego što se ulazilo u četvorku, ona mene pita, sam ja dobila neku poruku za zadrugu, za pozivu, ja kažem nisam. Ja sam to neko zapostavila. Međutim, ona zaista dete na to nije ništa uticala. Ja sam dobila poziv, popričala, ušla. Onako sam bila ne spremna, nego meni je tako bilo sve jedno. Izaći iz ovog posla, ući ono opušteno sve, ali nekako prva dva mjeseca baš se nisam, ne da se nisam snašla, jako mi je bilo teško, to svi znaju. Ostavila sam majku koja ima 88 godina samu i to me malo grizlo, malo više me grizlo. I nisam očekivala da će sve da mi se vrati kroz sećanje, sve kine, boli, plač, suze i sva ta njena patnja. Ja nisam očekivala da će se toga sećati. Nešto vas je stiglo tamo? Da, stiglo me je tamo i me je pozvalo drvo mudrosti, mene, Miljanu i ne znam koga, na razgovor kao učesnike. I onda mi je reklo drvo, e se sećaš koliko je Kija puta ovde plakala? Meni je to strašno bilo. Ja prva dva meseca nema dana da se nisam podsjetila gde je sedela. Sedela sam izgleda ja baš na njenom mestu. Gde je ležala, gde je gledala, šta je radila, ovo ono. Sad to više nije za plakanje, to nije za priču. To je nešto prošlo, nek su oni svi živi i zdravi, svako je vodi svoj život, daleko bilo. Ali za jednu majku jeste stresno. To ne može niko da kaže, nešto što ti dete proživi i da odeš na mesto, pod znacima navoda, zločina tih događaja i tih suza, naravno da je stresno, jer svi da se podsjetimo, ceo Balkan je plako, a ne da ne plače jedna majka. Tako da je mene to puno podsjećalo tamo i mislim da mi je to najteži period bilo ta prva dva meseca. Dok ja nisam jednog dana onako pomislila o sebi, Bože, onda sam nešto i sanjala, svoju majku je pomislila, Bože, ja nisam taj tip koja treba da budem u depresiji, ja sam vrlo vesela, ja sam pozitivna, ja nisam uopšte taj tip koja bi ja sad trebala to sve da preživljavam. Ali jednostavno je mora da prođe taj jedan period. Nisam očekivala to, to zaista nisam očekivala. Da, to se negdje i vidjelo, da ste vi posle dva mjeseca tako krenuli da budete baš onako aktivni i da ste, što se kaže, upali u oko i gledali. A jeste čuli kako su zadrugari komentarisali zašto sam ja to krenula? Kao kad su me podigli prvi put, nominovali, kad sam ja rekla što ja da idem, što ja da idem da radim, vi da ležite i da spavate, a ja da idem da radim, pa neću da idem da radim. I onda, ja nisam taj tip koja gledam život crno i koja plačem i koja se podsjećam na nešto. Sve ono što mi se desi u životu ružno ili neko me povredi ili nešto, ja to ostavljam iza sebe. Ja sam vrlo samostalna, moje dete isto tako. Čim si samostalan, ti si stabilan. Tako da mi nemamo... Znači opraštate? Da, ma daleko da ne opraštam. Ne da opraštam, nego ni ne razmišljam o tome, veruj. To što sam ja razmišljala, to se desilo u imaginarijumu. Van, ja šta imam da razmišljam? Verujte mi, u životu, evo, ceo Zrenjanin zna i znaju me svi, kao jednu ženu koja, ja sto puta ponavljam, meni ovo niko nije kupio u životu. Nikad niko, samo ja. I plastičnu tacnu, ja sam ta koja mogu da i pružala sam nekom, a ne nekom, meni drugi, da bi ja bila kivna i da bi ja imala neki osjećaj, sad, neko je nas ostavio, pa smo mi sad nešto kivne, tužne i sad treba da razmišljamo. Daleko bilo. Emotivni slom moje ćerke je bio strašan. Ta izdaja, strašno je kad te izda drugarica, druga, ne bračni partner, daleko bilo. Ali znate kako, u životu. Sve ko je spreman na sve. Zbog karijere, zbog nekog ličnog interesa, ljudi su spremni na sve. To nemojte nikada zaboraviti, to sam ja prošla kroz ovaj posao, to sam ja vidjela kako i ljudi prolaze i šta rade, tako da im je sve oprošteno u životu. Pametno. Dobro, onda dolazi taj trenutak kada Nadica osvaja prvo mjesto. E, to je najstrašnije. Recite mi, jeste, dok ste bili tamo, sigurno vam je prošlo kroz glavu nekad, mogla bi ja da pobedim, mogla bi... Kad sam ja njih gledala,
tamo. Kad sam ja videla koje one sudbine imaju i šta su oni proživjeli, ta deca, kroz porodicu, kroz život, kroz detinjstvo, veruj ti meni da je moj život limunada. Jeste moj život nekad bio gorak, tu ja malo dodam šećera, ali da bio je gorak 2017. na 18. To je jedini gorak deo mog života i da ne spominjem gde ja nisam mogla da utičem i gde niko nije mogao da utiče osim što nam se desilo 93. da je inflacija bila, da nije niko ima da je leba da jede i kad nam se desilo 99. kad je bilo bombardovanje. Da to izuzmemo. Jedini gorak deo života je moj 2017. na 18. I to je posle malo šećera i to se završi. I to se zaboravi. Kad sam ja čula kakve oni imaju sudbine i šta se njima dešava i kako oni razmišljaju, pa ja sam bila na konju. Ja sam 60 godina, pa ja sam mogla da letim kroz onu zadrugu. Veruj ti meni. E, kad su oni primetili da sam ja vrlo specifična kao žena, da ja njih ne vređam, a zaista što bih vređala, žao mi je i onako kad ih vidim šta su sve preživjeli u životu, samo fali da im ja nešto kažem, daleko bilo. Dobro, oni su do duše bili kivni na mene samo u onom momentu kad ja ponavljam reči što oni izgovaraju svojim partnerima pa im je to smetalo. Oni su postali na mene kivni kad sam ja počela da pričam kako ću ja biti zdravo. Kako će ja biti ili prva ili 21. I kad god ja ustanem, ja kažem ovako. Ili ću biti prva ili 21. Ja volim pobedu, oni svi. Tebi treba pobeda. Pa treba mi, reko, imam karijeru, zakazano snimanje pluća, srca i to. I ja se uvek zafrkavam sa njima. Najgore njima pada što ja ustanem, kažem, Janjušu pogotovo, kažem, radnička klasa da glasa za mene, svi sportisti da glasaju za mene. Policajci, vatrogasci i tako dalje i tako dalje. Opština Sečane, opština Žitište, mesna zajednica Klek i tako. Ja to kad spomenem i oni su... Ja mislim da su mogli da me pojedu, pojeli bi me. Ja nisam očekivala, da, ali ja nisam očekivala da ja pobedim. Smatrala sam da deca koja su došla zbog karijere ili posebno pevači, da su oni trebali da se ponašaju onako prirodno, normalno, šta ja znam, oni imaju neki cilj, oni deca imaju cilj, ne ja. Nemam ja potrebe, da se ja borim za prvo mesto. Onda smatrala sam da nekako prirodan, recimo Milica Kemez, ja volim što je ona zaista, ona mi je najdraža što je bila pored mene, da je bila pored nekog drugog, ona mi je prvo dete koje mi je najdraže bilo od svih njih da bude. Da li sam ja bila pored nje ili neko drugi, sve jedno. Prvo i drugo mesto, ja sam toj Milici poželjela sve na svetu najbolje. Nije mi jasno da ti uđeš u reality show takmičenje i da kažeš da nećeš da pobedeš. Ako ja kažem sa 60 godina, hoću da budem prva. Pa. Kako ti dete sa 21 godinu kažeš, a kao njemu nije stalo ili njoj nije stalo, ma nemoj. To nema smisla. Ja nisam očekivala, jednostavno, to je narod odlučio. Tu su svi bili iznenađeni, i moje porodice, moje dete, i majke, svi su bili iznenađeni. Ali jednostavno to se tako desilo. Što volim ja, da kad pogledam kako oni su preživljavaju ova dva meseca do sledećeg ulaska, mnogi od njih će ući, oni ne mogu da se snađu, njima sve nešto teško. Dobro je što sam pobedila. Ja kažem, baš mi je drago što sam pobedila. Oni su svi u nekim traumama, ja nisam jednostavno, ne znam. Navikli su možda na taj život unutra i sad im spoljni svet jako stresan. Da, kao teško im da se snađu u spoljnom svetu. Ma šta ti je teško da se snađeš? Ti da si znao da se snađeš, ti bi se snašao u zadruzi, a ne u... Jeste imali vi taj trenutak kad ste izašli da vam je bilo neobično sve na polju ili ste odmah se vratili na staro? Pa ja sam se vratila na staro. Ja jednostavno takva sam prilagodljiva. Ja sam prirodno takva, ne, sada ajde da ne vezujem i godine. Ja sam specifična kao žena i... Adaptirate se brzo. Da, ja prirodno, takva sam prirodno, nemam, nikakav nisam ni imala problem i što bi imala neke, ne znam, oni traume imaju, kažu, čujem da imaju, ja ih ne pratim. Ja sad
da ti iskreno kažem, ja na te portale i te komentare, ja u životu nisam napisala ni jedan komentar, ni 2017. ni 2018. ni se bavim ja tim realitim, niti ja čitam te komentare. Svaka čast, veruj mi, ko ima vremena da čita, da piše pa da čita. Ja nemam zaista. Rekli ste mi, znači Milica Kremas mi je bila omiljena, a ko vas je onako najviše nervirao kad kažete dosta više, ne mogu više da slušam? Pa dobro, najviše sam konflikta imala sa Tarom i Saša, posebno Saša. Sa Tarom i nisam toliko koliko sa njim, ali u poslednje vreme mi je bilo nekako i žao, a nije trebalo da ga žalim, jer definitivno ono njegovo pokajanje je bilo lažno i onako veštački, ali dobro, to je njegovo. Iritirali su me svi, svako na svoj način, jer mene iziritira kad za stolom imaju neku priču koja nema veze ili slažu nešto, aj što slažu, ali da slažu baš ubedljivo da to bude, znaš, onako da to bude kako treba. Nego menjaju priču, prave priču, umjesto da se ponašaju prirodno, to me najviše nerviralo. A u suštini, meni je Milica Kemez omiljena iz nekih drugih, sa druge neke strane, da je dete zaista i kreativno i sposobna za sve i žao mi je što nema sigurnosti i samopouzdanja u sebi, ali eto, drago mi je, bar je dobila krov nad glavom. Ja jednostavno da sam mogla da biram da bude neko pored mene, kao da je Bog stvorio da ona bude. Jako sam bila srećna. I moje dete i ja, što je Milica Kemez bila pored mene. Mada ja nisam, ja bi bila još srećnija, kunem vam se, samo da je Milica pored. Da je ona prvo ili drugo mesto zauzela, sve jedno. Da, pa dobro. Fino. Tara i Ša. Da. Najviše su vas nervirali. Kakav je vaš ono mišljenje o njima? Hoće ovo opstati? Je li ovo nerealno što se dešava? Realno? I sami znate da ne može biti realno da jedan čovjek od 40 godina toliko bude naivan da mu jedna devojka od 20 godina kroji sudbinu i radi šta ona hoće. Nikakav problem nije bilo što su se oni tu zaljubili i šta su uradili. On je imao popravni ispit, imao je on u prvoj zadruzi, u drugoj, je li tako, kad je bio učesnik sa Draganom Mitar, pa ga je supruga opomenula, on je imao ovdje popravni. Na tom popravnom je pao, okej. Nije problem, ali da ti predstavljaš da je to neka velika ljubav i da to može da opstane, po svaka njemu čast. Ona to predstavlja da ne može da opstane, jer na svakom gestu, sad prošli put kad smo imali gostovanje, isto je stavila nešto na story, ne znam, Mateju, ne znam, slagaću te, koja životinja im je neka... neki simbol, da li je patka, da li je guska, nešto, neka pernata. Sve u svemu, ona njega stalno podsjeća da to neće uspeti. Ona njemu govori da ima svog verenika, govorila mu je u zadruzi. Ona njemu predoči, imam verenika, ja ću se sa njim ako ja hoću, tako je rekla. Koga još ima? Tog Mateju, je li tako? Mensura. Sve se plaća, ona svaki put dete od 20 godina predoči momku, čoveku od 40 i on tvrdi da je to ljubav do kraja života. Svaka njemu čast, nek živi tako, reality je završen, evo sad ima pravo da bira šta hoće, ali da me razočaro me, mislim razočaro, šta da on mene, ne znam ni da li je dobra reč, razočaro, ali je slago sve. Znači, prvo je lago naciju da... voli svoju suprugu i da nema ništa sa Tarom. Pa kad je onda sa Tarom krenuo, onda je lago da voli Taru, a suprugu da ne voli. Pa onda kad je Tara izašla, otišla kod Stefana, onda je opet slago da voli suprugu, a da Taru ne voli. Pa sad je izašao, pa opet Taru voli, a suprugu ne voli. Ne znam gde je. Verovatno mu treba neka dobra navigacija, ali o tom potom nek su srećni. Da li će potrajati? Ja sam to rekla u zadruzi, 95% neće, 5% da hoće, pa nekim 5% bude sa srećom. Da, ja sam nekako stekao utisak, sad možda grešim, možda sam u pravu, ne znam, ali kad se desila ta preljuba, vi ste tu bili najaktivniji, najviše ste nekako to kritikovali i kao da sam to, pošto u prvoj zadruzi vi se toliko i niste oglašavali i kao da je ovo nekako bila
da ste malo ličnije shvatili taj njihov odnos i da ste prosto dobili tu šansu da kažete sve što vam je na duši i sve što mislite o tom samom činu preljube. Da, da vam kažem, što se tiče preljube, ja sam vama rekla sad na početku razgovora da je meni bilo teže i veće blamiranje ostaviti ovde tacu i otići u studio da komentarišem brak mog deteta i prevaru kod mog deteta, a nisam bila učesnik zadruge 1. Sad kad sam učesnik zadruge 4 i kad sam bila prisustvovala tu, ja sam na sve moguće načine sa njim polako razgovarala i sam videla šta se dešava. On je meni stalno govorio, teta Nadice, vi ne znate šta je, ja sam pametan, to je to, to je to. Opet, stalno u glavi sam imala reality show, takmičenje. Znači, ako čovjek ima nešto, gradi neku priču, što duže da ostane, ima tako neku strategiju, kunim ti se, ja ne bi se mešala u životu da on mene nije prozvao. On je mene molio ovako da ja ne kažem ništa. Međutim, jednog dana on je bio omiljena ličnost vođi ovoj Sandri Rešić. I kao bilo je, ja kažem, da, da. Ja sam prekomentarisao, on je bio prek puta od mene, ja komentarišao, Bože, rekao, što ti da ideš da ti, kao da sklanjaju ga od tare. Kao Sandra, da ga ne osjeća se ša dobro, pa hoće da ga sklone od tare. Ja sam prekomentarisao, pa nije ti Sandra Rešić doktorica. I on onda mene tu prozove pred Milanom Milošića, evo tetranica, hoće nešto da kažem. I tu je počeo naš rat na neki način. Pa ne možeš ti meni da predstavljaš brak od početka do kraja, sve u fulu, što kažu deca, od 6. septembra, da je Ivana najbolja, da mi predstavlja njenu porodicu. Da ja to doživljavam lično kao da je Ivana moja najbliža rođaka, on je meni tako opisivo taj brak. I zamolio me da ne komentarišem. Ja sam mislila, dobro, on je dete povratnik, već je imao ono sa Draganom, sad zna šta radi. Ja kad sam videla da to odlazi u pogrešnom pravcu, da ja ne mogu sa njim na lep način, onda je krenulo sa mnom i sa njim. Rasprave, to ste svedoci svega i svačega. Ja sam rekla ono što mislim. I kad god sam se vraćali na mene da ja imam nešto lično protiv i da ja imam neku ličnu frustraciju, nisam ja imala nikakvu ličnu frustraciju. Ja sam jednostavno komentarisala ono što se dešavalo u zadruzi 4, a ne u zadruzi 1. Ali da se razumemo, on je valjda peti bio brakorazvratnik, što ih ja zovem. Mislim da je Kristijan 6. Je li tako? Da, tako nešto. Ja mislim, evo mogu da... Ne, ide prvo tako Sloba, Janjuš, Edo, Toma, Ša i Kristijan 6. To je Janjuš jednom rekao, ovde nas ima koliko hoće. Pa onda ako vi to tako smatrate da treba da dođete na javnu scenu i da rešite svoje probleme, rešavajte pre svega, da ti iskreno kažem, ja sam i njega vezivala za to da on ima karijeru 20 godina Ša i da jednostavno zna dečko šta radi. Međutim, ne zna, on se totalno izgubio. Jako me razočarao, dečko onako sa asfalta, sav istetoviran, on se ponaša, teta Nadice, jesam dobro rekao, teta Nadice, izvinite što sam vas uvredio, pa ako si me uvredio, uvredio, onda stane iza toga, ne, teta Nadice, kad je to teta Nadice, tako da, ne kažem ja da je on trebao biti grub prema meni, a da je treba da imaš neke stavove, jesi me uvredio, uvredio, ne moraš više ni da ponavljaš to i da se ti tu nešto meni izvinjavaš. Podvlačiš i vrlo važno, mi smo u realitiju, svako ima pravo sve da kaže. Tako da ne znam što su smatrali da ja, da ja nešto imam lično nešto. Pa imala sam lično zato što se on meni poveravao. Da se on meni nije poveravao, što bi ja imala nešto, nek radi što hoće, što se mene tiče, mogu je da promeni njih koliko hoće. Ako on smatra da je to tako trebalo da uradi svoje žene. Da, dobro, to je to ništa. Kakvi su sad vaši planovi za budućnost? Možda zadruga 5? Da vam kažem, velika karijera me čeka. Ja sam rekla odmah, znači imam snimanje srca, pluća i ostali stvari, pršljenova. Pa sad momentalno imam tako tih neka snimanja da vidim. Meni je cilj da ostanem ovde da radim ili da promenim posao u nekom drugom smeru. Čak sam dolazila na ideju i da budem taksista, ja volim tu vožnju. Samo da ne budem kuvar i da zavijam sarmu, to ne znam.
Najradije bi se vratila ovde. Što se tiče Zadruge 5, ne želim ni da kažem, ni da hoću, ni da neću, ali znam, sigurna sam u nešto da ne želim moju majku ponovo da ostavim i taj osjećaj da sam je ostavila, mada ona bila zbrinuta i od mog deteta i od sestrine ćerke, ali ipak sam ja. A treća stvar da vam kažem nešto, ušla je moja ćerka pobedila, ušla sam ja pobedila, što bi ja išla ponovo? Kija je ulazi ponovo? Pa ne znam, možda bi ona, nas dve trebale zajedno da uđemo. Sad kao grand finale. Da. Pa ne znam, šta je, to je lijepa koncepcija onako jednog reality showa, to je lepa prilika da mladi pokažu sebe, lepa prilika da neko od neke nule dođe do nečega, da ga neko prepozna napolju, da ima neku karijeru, da ima... Ali retko ko to iskoristi ili ga retko ko prepozna da bi mogao da nastavi nešto. Evo, meni bi lepo bilo kad bi me neko prepoznao, evo, sad mi je pala ideja da bi me prepoznao neko za neku reklamu, Kosmodisk, udobna obuća, anatomska. To bi za mene bio posao. Kad bi me tu neko prepoznao, možda neko čuje, eto, to bi mi bilo ekstra. Mislite da će neko sad iz Zadruge 4 uspjeti nešto da napravi od karijere? Ja zaista ne pratim tamo. Pa tamo nekako kad sam ja bitisala i gledala, tu neka zanimanja koja ima osim pevača, ima Đedović, on je novinar čovjek, mislim da je isto i uspešan i sve. Matora, jedna radna žena, mislim devojka, koja mislim da neće više ići u reality, ona će napraviti karijeru s tim što će biti, što će voditi neki restoran vrlo uspešno, ako bude pametna i ne bude rasipnik, to odmah da kažem. Čorba i Teodora, to je jedan par koji mislim da će mnogo uspeti u životu, jer su radni. Jako je važno u životu da imaš radne navike. Paula ima radne navike, Paula mi se sviđa isto dete. Mislim da će ona isto uspeti. Ima to nešto u sebi, na toj sceni kad se pojavi, stvarno je vrh i bum. Tako da još ne znam koga bi izdvojila, da ne zaboravim nekoga, ali mislim da je to. Milica Kemez je zaista devojka koja je vrlo kreativna. Ja joj svu sreću želim, ali ona će da uspe u životu samo zato što je radna i uvek će imati. To je najvažnije. Sandra Rešić i Rijalda sigurno su se posvetili svojoj karijeri, Mišel isto kao pevač, ali nisam ništa čula da je nešto, sad nisam u toku da su se malo podelili. Dobro, još je sveže već, to će tek se pokazati nakon par meseci. Dobro, ja im želim svu sreću, ja zaista u taj deo muzičke karijere i toga, ja to ne ulazim, to zaista niti ja sam pokidala sa onom pesmom Mala plava od Nataše Bekvalac, Bože me sačuvaj, pa to stvarno, kad su ljudi tužni, to stvarno treba da puste. Da, jeste. Mislim, prvi put mikrofon, ja sam se oduševila sama sa sobom. Bože, ti mene sačuvaj. E, to je smešno. Tako da ja nemam prava ništa da kažem. Ne da nemam prava, ja stvarno ni ne zalazim u to. Ne interesuje. Dobro, to je to. Hvala vam puno.